Opština Raška u saradnji sa švajcarskom organizacijom Helvetas drugu godinu za redom realizuje program lokalnog partnerstva Udružimo se. Javni poziv se odnosi na neformalne grupe građana i pojedince i ogleda se u sufinansiranju projekata manjeg obima i pružanju podrške osjetljivim grupama. Ovogodišnji javni poziv je završen i Komisija za dodelu sredstava je pregledala i ocenila pristigle predloge projekata. Na predlog komisije, opština je odobrila sredstva za sufinansiranje 6 projekata. Predsjednik opštine Raška Darko Milićević danas je uručio ugovore podnosiocima projekata. Nekad ima više interesovanja za ovaj projekat, nekad ima manje interesovanja, ali je zaista jedan divan projekat gdje jedan deo sredstava ulaže već pomenuta švajcarska korporacija, drugi deo sredstava ulažemo mi kao lokalna samouprava i ove godine nakon sprovedenog konkursa dobili smo 6 projekata takozvane neformalne grupe i hvala vama što ste pre svega učestvovali u tim projektima. Naš cilj jeste kao lokalne samouprave jeste da svake godine maksimalno promovišemo ovakve projekte da bi dobili što više konkursne dokumentacije, jer nam znače ova donatorska sredstva koja dobijamo, a sve se tiču zapravo naših građana i ulaganja u mesne zajednice. Nisu to mala sredstva. U proseku su negdje između 600 i 650 hiljada dinara. Predviđena sredstva se kroz projekte realizuju u različite namene, ali se uvek iskoriste na pravi način i na dobrobit dece i građana. Planirani ukupan iznos je 3 miliona i 300 hiljada dinara. Od toga 1 miliona i 300 hiljada dinara idu iz budžeta opštine Raška, a 2 miliona dinara imamo donaciju od Helvetasa. Evo, ja ću da iskoristim priliku i da pozovem naše građane iz svih mesnih zajednica na teritoriji naše opštine i siguran sam da će narednih godina biti i ovaj i neki drugi projekti da obavezno konkurišu i samo nekim zajedničkim ulaganjima možemo i da rešimo neke probleme na terenu. Projekti koji su dobili sredstva za sufinansiranje su: prvi projekat je uređenje sportskog terena u Panojevićima, u pitanju je mesna zajednica Milatkoviće. Taj projekat obuhvata izgradnju jednog sportskog terena, ograđivanje terena i postavljanje konstrukcije koša u samim Panojevićima i on je rangiran po broju bodova na prvom mestu i dobio je sufinansiranje. Vrednost tog projekta je oko 634 hiljade dinara. Drugi projekat je uređenje izvora termomineralne vode Slanište, u pitanju mesna zajednica Jošanička banja, isto jedan itekako lep projekat. U pitanju je zapravo rekonstrukcija postojećih, izgradnja novih kada sa termomineralnom vodom. Također u tom delu sredit ćemo i taj deo gde se nalazi taj termomineralni izvor, to je na samom ulasku u Jošaničku banju sa desne strane. Tu ćemo raditi neki kameni potporni zid, izgradnju platoa, pristupnog stepeništa, postavljanje potrebne infotable i sve u cilju da jednostavno ta lokacija bude i obeležena kako treba i da se koristi još više nego što se trenutno sad koristi. Treći projekat za bolje i lepše detinjstvo, u pitanju je mesna zajednica Raška, to je postavljanje mobilijara za decu u naselju Krš i to je također lep projekat. Mobilijar u Kršu za decu nam nedostaje i hvala vama što ste učestvovali na konkursnoj na samom konkursu. Četvrti projekat koji je dobio sredstva za sufinansiranje je Zajedno za dečiji osmeh iz mesne zajednice Supnje i odnosi se na postavljanje mobilijara za decu. Nama su deca nešto najvrednije što imamo i treba svaki kutak da prilagodimo njima koliko smo u mogućnosti. Mi u Supnju već imamo
na dve lokacije deči mobilijar. Prošle godine smo izradili mobilijar kod stambenih zgrada, ove godine završavamo mobilijar kod osnovne škole Sutjeska i evo već treća lokacija za supnje, što je itekako dobro. Peti projekat je za bolje i lepše Vlasovo i Varevo. U pitanju je takođe postavljanje mobilijara za decu, Ljuljaške klackalice Tobogani, kod postojećeg igrališta koje smo u prethodne tri godine izgradili u mesnoj zajednici Varevo. Takođe smo to igralište osvetlili. Ove godine smo imali par turnira na tom igralištu i u tom delu gde se nalazi igralište u Vlasovu, nedostajao nam je taj deči mobilijar, tako da evo potpisivanjem ovog ugovora omogućit ćemo i najmlađima da mogu da imaju zabavu za sebe. I šesti projekat je uvek sa vama, to je nabavka dizel agregata za proizvodnju struje kao vida podrške radnom angažovanju osoba sa invaliditetom. I tu je opredeljeno negde oko 225.000 dinara. Predsednik Milićević je obavestio prisutne i o daljim koracima u realizaciji projekata. U toku su postupci javne nabavke gde očekujemo u narednih desetak dana da dobijemo izvođače radova i ja se nadam da ćemo do kraja jeseni uspeti da realizujemo svih ovih šest projekata na zadovoljstvo svih nas i vas koji ste učestvovali na ovom konkursu kao grupe građana i lokalne samouprave koja podržava vas i koja uopšte podržava ovakve konkurse. Švajcarska korporacija Helvetas imala je određene uslove koji su morali da se ispune. To je bilo da iz svake mesne zajednice treba da se prikupi 15 potpisa građana te mesne zajednice, s tim da je postoje još uslovi da ti građani koji stave svoj potpis, da moraju da imaju izmirene obaveze po pitanju poreza na imovinu i to je uslov korporacije iz Švajcarske bio. Ja na samom kraju želim da ovakvih projekata ima što više u našoj opštini. Lokalna samouprava uvek će se truditi da ovakve projekte podrže. Sve veće i kako godine prolaze, sve više podrške nam treba od strane građana, sve više podrške od mesnih zajednica kako bi i realizovali ovakve projekte. Još jednom, hvala vam što ste učestvovali na konkursu, zadovoljstvo mi je što ste dobili navedena sredstva za realizaciju ovih projekata i nadam se da iduće godine ćemo imati još više mesnih zajednica, odnosno neformalnih grupa građana koje će da učestvuju na ovakvim konkursima. O inicijativama, idejama i krajnjem rezultatu podnosioci projekata kažu. Postoji u našem gradu malo udruženje za licima s posebnim potrebama koje imaju razne aktivnosti, pa kroz njihovu delatnost, njihovo rada, rade lepe stvari, korisne stvari za lokalnu zajednicu, došlo se ideje da nekim uslovima kako oni rade nemaju uvek prisutnu napon, to je struju, pa su pravili tu priču za agregat, da mogu rade u svim mogućim uslovima, pa smo toga i ušli u tu priču da dobijemo tako jednu mašinicu koja može da im koristi kad i potrebni na mestima kojim potrebno rade različitim mestima, pošto nemaju neki lokal veliki u tom malom udruženju da mogu da rade i onda je taj projekat tako osmišljen i zaživo i prošao kod lokalne zajednice. Hvala im što su odobrili sredstva da ova deca mogu da rade u svim mogućim uslovima. Šta vi radite sa njima? Pa ja sam njihov drug i njihov likovni saradnik, pa ponešto kad treba likovno da se oplemeni od toga što rade, tipa magnetića, tipa tabla razno raznih koje obaveštavaju. Neka bude čisto i sve ostalo, pa im to malo likovno osmislim i pripomognem da oni posle izvedu. Za koji projekat ste vi dobili sredstva? Naša mesna zajednica Supnje je konkurisala za projekat Zajedno za dečije osmehe. To je dečiji mobilijer za koji smo mi konkurisali u našem naselju. Svake godine, hvala Bogu, ima sve više mladih bračnih parova i svake godine sve više dečice, tako da nam je zaista bio potreban jedan ovakav mobilijer u našem delu. Je li to bila inicijativa više građana ili pojedinca? Pa otprilike mi mladi roditelji smo o tome već odavno pričali,
Pa kada sam ja saznala za ovaj projekat, otprilike negde smo razgovarali svi zajedno i dogovorili se da ove godine konkurišemo, iako smo srećni i zadovoljni što smo dobili projekat. Vaš projekat je danas prvi pročitan kao projekat koji je dobio sredstva za realizaciju. Koji je to projekat i šta ste planirali? Ja mislim da je lično predsednik opštine naglasio lepo naša Jošanička banja čemu služi, čime se bavi. I onda smo našli, pro 70. godina su urađene dve kade na 2 kilometra ispred Jošaničke banje. I ja na čelu sa Udruženjem građana Jošaničke banje sam podnio zahtev da bi renovirali ove dve postojeće kade i da napravimo još dve i da uradimo jednu pozidu do rečnog korita, da obezbedimo zbog poplave, da uradimo plato, prilaz do kada i jedan plato dole od betona, od kamena, da se to lepo uradi i to je u interesu mesne zajednice Jošaničke banje, a nadam se i cijele opštine Raške. Ovaj izvor je lekovit, on je i sada posvećen. Jeste, slanište je posvećeno i sada i onda to nam je bio glavni cilj da ga rekonstruišemo i da ga doteramo još u bolju situaciju. Naš projekat se zove Za bolje i lepše detinjstvo. Pre svega da se zahvalim lokalnoj samoupravi i projektu Udružimo se. Ovo je jedan divan projekat koji podstiče razvoj i dece u našem naselju Krš. Zapravo reč je o mobilijaru drvenom koji se gradi u našem naselju i ujedno mislim da će to biti jedan divan projekat. Kako ste došli na ideju, znam da su deca u pitanju, da su naši najmlađi uvek najbitniji, ali koliko vas je učestvovalo u tome? Čitavo naselje se složilo sa ovim projektom, jer dosta nam znači našoj deci, pogotovo za njihov razvoj i za njihovo srećno djetinjstvo.